pijaca ostaje na istom mestu. Mi smo uradili projektnu tehničku dokumentaciju, odnosno Zavod zaštite spomenika kulture iz Niša, ba zato što je ceo taj kompleks kao zanatsko-trgovačka čašija pod zaštitom zavoda uradio čitav projekat. Mi smo potpisali ugovor sa njim i oni su bili nosioci projekta da bi arhitektonski uklopili buduću pijacu u čitav kompleks. Pred veterinarije imali smo primopredaju gotove projektno-tehničke dokumentacije koja je stvarno bila zahtevna. Prema toj projektno-tehničkoj dokumentaciji predmeru predračunu radova izgradnja zelene pijace koštaće 117 miliona dinara bez PDV-a, a obuhvataće prodajni prostor na 1600 kvadrata i to otvoreni prodajni prostor sa nadstrešnicom i termoizolacijnim panelima, tako da će prodavci na otvorenom prostoru imati mnogo bolje uslove, bit će zaštićeni od kiše, ali i od toplote, pošto će na krovu da budu termoizolacijni, transparentni paneli. Takođe je predviđeno ovim projektom i nabavka novih 128 tezgi za prodavce koje će takođe ispunjavati sve moguće standarde, jer i one imaju termoizolacijone u sebi panela koje će štititi te poljoprivredne proizvode od toplote, jer je bilo prigovora kada smo radili projektnu tehničku dokumentaciju da se roba kvari usled donesu ujutru, ali tokom vremena zbog velike toplote ta roba, voće, povrće, za brzo vreme počne da se kvari, tako da će da se bolje i čuva ta roba za koje prodavci prodaju. Takođe, tim projektom je predviđena i izgradnja zatvorenog prodajnog prostora. Tu uvećavamo, to je tu gde se sada prodaju mlečni proizvodi, samo što se uvećavaju gabariti. Sanitarni čvor se gradi u okviru tog objekta, takođe dovodi se voda do pultova, prodajnih mesta i rashladnih vitrine, koje će ih biti 30-35. Tako, klimatizacija se uvodi, tako da će i prodavci u tom zatvorenom prodajnom prostoru imati mnogo bolje uslove i za prodaju i za manipulaciju tim osetljivim proizvodima, tako da će zadovoljiti sve sanitarno-higijenske uslove. Tu ćemo takođe, pošto povećavamo broj tih prodajnih mesta u tom zatvorenom prodajnom prostoru, da smestimo i jaja i mesne prerađeve. Takođe, projektom je predviđena izgradnja objekta kancelarijskog prostora za radnike komunalca koji će takođe imati svoj toalet, a posebno se gradi toalet sa pet jedinica, od tih pet jedinica za osoba sa invaliditetom, za prodavce na samoj pijaci. Tako da, izgradnjom tog buduće zelene pijace, otvorenog, zatvorenog, prodajnog prostora, kancelarijskog prostora i toaleta, ja mislim da će prodavci imati mnogo bolje uslove za prodaju svojih proizvoda, a takođe i kupci koji dolaze na zelenoj pijaci i bit će to jedna od najmodernijih zelenih pijaca. Naravno, ono što nam ostaje sada, da takođe obezbedimo finansiranje, jer sve to košta, oko miliona eura je vrednost izgradnje zelene pijace, i to je jedan od kapitalnih prioritetnih projekata grada Pirota i sam gradonačelnik se zainteresovao za taj projekat da se realizuje. U narednom periodu gledat ćemo da obezbedimo finansiranje.